Pouke Pajsija Hilandarca. Čuli smo dva apostola i dva evanđelja. I oslobodili smo se male dece. Ne zato što ih ne volimo, nego zato što moro treba se čuje evanđelje sve to. To je najvažniji deo i početak liturgije. I naročito propovedna. Znači, na propovedne evanđelje nema ni paljena sveća, ni mrdanja, ni šetanja, ni kupovanja, ni prodavanja, to je važno da se čuje i da se lepo razume. Pa će se dečica vratiti posle par minuta, da mi završimo propovijed. Znači, Gospod u ovom evanđelju svetom poziva apostole na dubinu. Oni su lovili u plićaku sav dan i ništa nisu ulovili. I mi, braći i sestre, nekako se stalno vrzmam po tom plićaku. A pličak, to je svetska nauka, to je svetsko znanje. To je ono što čulima možemo da sagledamo i da spoznamo. U pličaku nema pravog ploda, nema pravog ulova. Ne možemo shvatiti svet pomoću toga. A dubina je molitva. Gospod je pozvao apostola na molitvu i onda, što kaže simbolično, oni su ulovili veliki plod, da su se lađe potapale. I nas Gospod poziva na dubinu. Na dubinu, odnosno na suštinu. Na suštinu naše vere, da se ne bavimo formalnostima, jer Bog nije formalista. A drugo, rekla je da se čuvamo od kvasa farisejskog. A šta znači kvasa farisejskog? Pa to je ono da jedno mislimo, drugo radimo, treće govorimo. Jer je Gospod rekao, ko hoće da se moli, neka se moli u duhu i istini. Znači, ako mi tako živimo, onda naša molitva nigde neće stići. Mnogi misle kad dođu u crkvu da će im se svi problemi rešiti. Ja mislim da vam je dosta slike, sad pustite malo da pričam. I tako onda kad dođu, onda se razočaraju. Ovi onda, ne znam, bošti viču, evo vidi, čovjek ide u crkvu i ništa mu se ne rešava i tako dalje. I tako đavo napada. I napada i napada i stalno nas straši. I oni koji se kolebaju, onda jednostavno ne dođu u crkvu, ne dođu. Ja se trudim da čovjek ne dođe, da ne čuje reči spasenja. I daje razne razloge. I nas zaposli raznim poslovima, pa smo posle kad treba da se molimo preumorni, ili nam daje razne ideje, da to su sad komunisti, pa su ovako, pa su popovi onakvi, pa hiljadu razloga da se ne ide i tako da. Znači, kolebi čovjek onda da ne bi došao. Međutim, kad idemo u kafanu ili na plažu, ne pitamo se da li su tamo komunisti ili ko je tamo, nije bitno. To je samo kad je crkva u pitanju. Znači, to su zamke đavolove. A ovo je lepo objasnio Stanot Pajsija u današnjem njegovoj besedi. A Gospod popušta na nas iskušenja, da bi nas i oprobao i da bi nas očvrsnuo i da bi mi nešto naučili, da bi shvatili gde su naše slabosti i da bi se onda popravili. Znači, ništa u tome nema ni loše, ni tragično. Prema tome, nijedan svetitelj nije imao nekakav uspon pravolinijski, do Carstva nebeskog, nego imao uspone i padove celog života, pa kad se dobro smirio, kad se mi smirimo, onda Gospod prestaje da nas smirava. A dok god se ne smirimo, onda idu metode smirenja, to su iskušenja. Bez iskušenja nema spasenja. A mi stalno kukamo i ropćemo. Svetitelji nisu govorili Gospodu da im uzme iskušenje, nego su tražili od Gospoda da im da snage, da ih drži. Jer ako je to terapija, ako je lekar, vrhunski lekar prepisao našu terapiju, a mi hoćemo terapiju da presečemo, onda mi Gospodu dajemo do znanja da mi bolje znamo od njega šta je bolje za nas. Znači, Gospod najbolje zna i zato i jeste za nas put smirenja. Zato Gospod je rekao, uzmite jaram moje na sebe,
a jarom gospodnje je jarom smirenja. Gospod se smirio, svemogući gospod smo stvorio nebo i zemlju, smirio se pred krstnom smrću, kao najveći razbim, onaj koji nije nikada sagrešio. A mi ne možemo da izražimo malu kritiku našeg brata ili bližnjeg ili supruge ili oca ili deteta ili komšije. Odmah skačemo do plafona. Kad se o nekom lepo priča, nama se stomak nam se uzvrti, nije nam dobro, muka nam je. Zašto? Zato što ne priča se lepo o nama nego o nekom drugom. Nismo one osnovnije strasti, što kaže, nismo ukrotili. I kao narod strašno patimo zbog toga. Mi smo ono osnovno naučili da ne budemo ljubomorni, da se radimo, da je živa i zdrava komšijska krava, da to bude naša poslovica, a ne ono drugo i tako da. Kaže, plodovi duha su mir, radost, ljubav, uzdržanje, krotost. Gde su nam ti plodovi? Pa upravo ćemo ih zadobiti ako budemo se smirili pred onim što nam Gospod daje. I to je zato je Gospod rekao, ko hoće da ide za mnom, neka uzme svoj krst i neka zaboravi na sebe. Nismo mi ovde došli na zemlju, nismo tu da bi sebi ugađali. Kaže, ugađajte jedni drugim. To je to takmičenje koje Gospod dozvolio. Kako više da ugodimo Gospodu i kako jedni drugima da ugodimo, a ne sebi da ugodimo. To je zapad koji je pao pre 1000 godina, ne može hiljade kranova da ga podigne. On propagira tu gordost i to samo sebi ugađanje i uživanje i tako dalje. I pravi ratove i tako da bi oni uživali, oni moraju da proždiru nečiju decu. Mora neko da se ubija, moraju nečiji organi da se vade, makar čovjek bio i živ, da bi oni uživali, da bi povećali svoje uživanje. To je zapad, to je Evropa. Ne treba nam takav. Ni komšije, ni savjetnici. Neka oni rade svoje poslove, a mi da radimo svoje. I da se dužimo Gospoda, znači i da idemo na dubinu, braći se, na dubinu i na suštinu vere. Bolje da pročitamo i da kažemo iz srca 5 minuta molitve, nego 4 sata čitamo, a da ne znamo šta smo pročitali. Takva molitva se nigde ne diže. Ako smo zabrinuti, ako smo uplašeni, takva molitva nigde ne stiže. Zato se đavo i trudi, njegove oružje su laž, strah i briga. Da nas stalno slaže, da nas uplaši, da smo stalno zabrinuti, da stalno ropćemo, da stalno kukamo. Briga je molitva za ono što nećemo, braći i sestre. Znači, ako tako radimo, mi onda kvarimo i sebe, i svoju okolinu, i svoje bližnje, tako da. Ako verujemo istinski u Gospoda, koji je stvorio nebo i zemlju, pa moramo da budemo optimisti. Ali kako da jačamo veru u ova teška vremena, kada je sve protiv vere i sve protiv molitve? Baš tako. Moramo da budemo revnosni i da prinosimo one molitve koje nam donose plod. Kad osjetimo plod u molitvi, kad kažemo kratku molitvu iz sveg srca, osjetit ćemo plod. E, to će da nam jača našu veru, pa će da jača i našu nadu, pa će da jača i sve ostalo, pa će imati i ljubavi i za Gospode, i za naše bližnje, i za ceo svet. Ako toga nema, onda ništa nema. Ko nema Boga, on je igračka u rukama đavola. Ko se nije istinski u veru utopio, on je igračka u rukama đavola. Hoćemo li da budemo igračke, đavolske, ili ćemo da budemo ljudi, to od nas zavisi. To je naš izbor. Gospod nam je dao da ličimo na njega. Znači, tako nas je stvorio. A ne da budemo ko svinje i kuce i mlaze. I svinje isto i jedu i spavaju i razmnožavaju se. I piju. Znači, nije nas za to Gospod stvorio da budemo na zemlji. Nego da ličimo na njega. A Gospod se uzdržavao. Dok je god bio na zemlji, on se uzdržavao i davao nam je primjer. I zato nam dao post i molitvu kao najveće oružje protiv svakoga zla. E sad ne treba posustati. Ako je ceo svet protiv molitve i ceo svet protiv pravoslavlja,
I ceo svet protiv ove Srbije malo ne treba posustati. Treba se moliti, a Gospod će svoje stado malo zaštititi. Eskimo, Svica, Duce, svega u nas slova.